ovo je moja debitantska uloga i jako sam srećna što sam drugi put u životu ovde u Pirotu. I ovaj put imam priliku da popravim od prve konferencije. barem ovo svoje predstavljanje. Želim takođe da se zahvalim ekipi jer ja sam ušla u film mesec dana pre nego što je film počeo da se snima. Tako da nadam se da je posao ispao kako da se to ne primećuje uopšte, da je posao obavljen na pravi način.